Mija i Jana razgovaramo sa dve sestre koje nisu rođene sestre, ali su sestre od tetke i od ujaka, tako sam valjda dobro razumeo. Vi ovde zajedno i trenirate i takmičite i pratimo sve vaše uspehe, pa ću vas sad pitati malo koje su najnoviji uspesi, a mi takođe da čestitam na, nismo se videli onda od Španije, tako, da, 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 svaka čast, ti si osvojila praktično prvo mesto na svetu na to, u tom u organizaciji Champions Bowl i to je svaka čast. Ali ajde da se vratimo na ovu godinu, koji su uspesi, kako je, kakve si rezultate ostvarila ove godine? Imam dva druga mesta do 14 godina i jedno treće mesto. A ti imaš 11, ili tako? Pa da, tek si napunio. Tad kada sam osvojila imam 80 godina. Da, da, super. Onda imam drugo mesto do 12 godina, to se iz... Gdje je to bilo? U Knjaževcu. I imam u ono kad je bilo u Tipsareviću jedno treće mesto. Super. Jano, ti? Ja imam jedan pehar ove godine kad sam igrala ovdje u Boru, kad sam osvojila drugo mesto. To je jedan, imam ostale, ali oni su 2016. i 2015. Dobro. Jel se spremate sad za ovo državno, to će biti za jedno mesec dana, ali tako? Da. Aha. I jel ćete biti spremni? Da. Dobro. Kako ide škola? Super. Odlično baš? Da. Sve odlično? Da. Super. I još samo nešto da vas pitam, s kim ovde najviše trenirate, sparingujete i tako? Pa ja i ono najviše igramo. Međusobno? Da, međusobno, ali ja igram sa mojim drugom koji se zove Nikola Perić. Znamo Nikolu, da, i on je odličan, samo eto sad je u školi, ili tako? Da. I igramo ja i on, isto igram sa Janom i tako. Dobro. I ti, Jana? Pa ja igram i sa... I sa mojim bratom Aleksom igram i sa... Aha, on je sedmi razred, tako? Da, sedmi. Ti, Jana? Pa ja isto igram i sa njom i sa Aleksom, moje. Super, super. Ništa, želim vam sreću i na državnom prvenstvu i na ovim svim takmičenjima i pratimo vas na malim igračima. Hvala. Hvala vama.